se zovem Leposava Vuksanović, rođena sam 1950. godine, u Bosni sam rođena, ali odrasla sam u Sremu. Posle sam se udala 1971. godine ovdje u Radovce za muža Milivoja i sa njih sam rodila 2 ćerke. Međutim, pre 16 godina muž mi je umro. Ja mislim za svaku osobu koja ostane sama da živi, da nema veće kazne. Ali mene to, ja nisam toliko depresivna zbog toga, jer i meni su deca blizu i ja idem često kod njih i oni dolaze kod mene. I ja sebe ispunjavam u svojim nekim obavezama i radu i po bašti, normalno što sam rekla, dvorištu, cveću, kući, tamo, vamo, idem šetam ili prošetam, idem, družim se i tako. Imamo brežice sa kremom, ovakve pogledajte, pletenice, rolovane virše. Dobro, ja ću sad uzeti 2 jogurta. Samo to! A šta još pečete? Pečemo burek, pečemo pite, komplet, lepinje, sendvič.